Pošto sam trenutno u Dubaju i neko me pita da li mi je škola pomogla da dođem ovde. Ja sam već bio pričao ovome u Balkan Info, uglavnom ako želite da napravite pare, fakultet vam nije potreban, ali, ukolno postoji uvek neko ali, fakultet vam je potreban ako hoćete da budete doktor, pilot, advokat, za to vam je potreban fakultet i treba da idete, ali ako hoćete da napravite neki cash, neke pare, ne kažem da pravim pare, bukvalno imam 50 euro džep, ali generalno ako hoćete da napravite pare možete sve naučiti preko interneta i početi online da zarađujete. Ja lično samo snimam klipove i putujem po svetu, to je nešto što sam ja generalno od uvek hteo. Tako da, to je to, odgovor na tvoje pitanje, ne, nije mi pomogla.